Ajde, ja sam izašao vama da tražim. Sve kako pakuju. Sve smo pravili. Evo ovdje. Daj pa kaže da stiče gas očiš. Šta je ovo? Ja ne želim da... Ti si bre za apso bre čovječe. Dobro, neka bude tako. Pa ti svaki put bre kod tebe neki problem i samo kradete. Pa šta krademo? Pa kako šta kradete? Štampate listiće sad ovdje, prekradate izborne rezultate bre. Ko prekraja? Evo bre čovječe, ništa ti nije legalno. Ja ne želim da primim za pečačenje kola. Šta? Ne želim da primim... Pa što se došlo ne za pečačenje? A ko je kriv za to? Pa ko? Pa ti si držao instruktažu. Piše u pravilima o radu biračkog odbora... Pa što nisi vratio? Pa evo vraćam. Kako? Zašto? Ja sam... direktno zainteresovan za ove izbore. Razumeš? Znači, direktni učesnik na izborima. Znaš što ovo liči? Znaš što ovo liči, Nešo? Evo su tu i... Dežurnog tužioca, gde je Vlada? Vlada kao podnosioc, zove dežurnog tužioca odmah. Znaš što ovo liči? Znaš šta ovo liči? Izborna komisija prima zapečaćene koverte i ja ne želim da odgovaram za ono što je radio birački odbor. Kako? Pogledajte ovo, molim vas. Pa što ih sad lepite? Pa ko ih lepi? Birački odbor ih lepe. Pa gde su birački odbori u punom sastavu? Pa kako mogu samostalno oni da lepe ovo? Ja ne Pa želim šaljite da... ovde policiju, druže. Ovde policiju šaljite odmah, znači u opštinu gore. Jer ovde dežurni tužioc treba da dođe da radi, ovde je krađa izbora u toku, pazi. Evo i direktno lepe ovde koverte gore na vratima ispred sale Skupštine. Ajde. A predsjednik komisije? Bože. Nešo, šta će ti ovo, druže? Ne želim da primim nezapečaćene koverte. A ko je dozvolio njima da pakuju ovo? Ko su oni? Ko su ovi ljudi? Ja ne želim da primim, a oni neka vide šta će da rade. Pa gde, kako unose ti džakovima, Nešo? Ne želim. Nešo, unose ti džakovima. Evo i koordinatori iz Republičke izborne komisije, oni su... Pa gde su koordinatori? Evo, oni primaju za Republiku. Molim. Gde su? Pusti koordinatore, a kako vi primate ovde, to mi nije jasno. Evo, dođi. Pogledajte ovdje šta se radi. A što ovdje bez kamera ako su lokalni? Kakve veze? Ne znaš što je mene dobro kod vas? Nema veze sada. I po uputstvu i po pravilima radu. Nešo, ne svi koverti treba da budu zapečaćeni. Molim vas. Da li se slažete sa tim? Ko pečati koverte? Birački odbor. Gde je birački odbor ovdje? Ne znam, no oni neka nađu rešenje, ja ne želim da... Ovo nađe rešenje nešto, znači nije ovdje ceo birački odbor. Ne želim da... A vi ste im rekli da lepe ovdje koverte, ne znam oni sami. Ne želim da primim nezapečaćene koverte. Samo malo, ali ko ovdje lepi koverte? Samostalno, samovoljno. Koji su ovi ljudi koji lepe koverte? Sada lepe sami koverte bez punog biračkog... Pa kako može to? Oni odgovaraju za to. Pa ko odgovara nešto? Ti odgovaraš, ti si predsjednik komisije. Gde staviš? Ne. Gde staviš? Šta ne? Ja odgovaram kad primim od njih materijal. Zapečaćene izbrane, zapečaćene, Sankove si, ti vidiš što ljudi rade ovdje, što rade vi popakati. Leže ljudi kao posle oluje. Ne želim da primim nezapečaćene koverte. Nešto kriminal, nešto. Ja kažem, evo opet, ne želim da primim nezapečaćene koverte. Ama nešto nije ovo tvoje bre privatno, ovo su glasovi naroda. Tako su, ne može da se tako je po svim propisima. Šta? Da birački odbor predaje zapečaćene koverte. Treba da zapečati. A gde je ovde zapečaćeno? Ne znam.
Pa kako ne znaš nešto? Oni su svi otišli sa biračkih mesta Da. bez Morate zapečaćenih po koverti. zakonu, morate Bez da sedite i zapisnika da su brojete. otišli. Ljudi su samo pakovali Da. onu u džakove i otišli. Tako je. Pa Bez zapisnika. Pa vi ste predlagali te ljude, Ne, mi oni ništa pobegli. nismo mogli da uradimo. Otišli su ovi bre, Ursovci. Ne znam ko. Oni su otišli, Ne pobegli znam su takove. ko. Ne znam ko. Pobegli šta sa Žaklinom, molim? Pobegli su. Evo ga predsjednik općinskog odbora u Urugu. Ajdemo da vidimo šta radi. Skroz ne radi. A, tu je. Daj da... A šta ćete raditi? Ja samo zapečaćene koverte želim da primim. Ovo je čovjek iz Dubočana iz Ursa. A evo, Vlada zove policiju da dođe. Nek dođe bre, stavimo papiri, nek mi teraju zatvor, neću da čekamo. Gospodine, vi s kamerom. Ovo je izživljavanje. Ovdje nemate pravo da budete, jer možete s kamerom. Ne, dobro. Samo polako. Napustit će vam samo malo. Ajde, izađi Kameru slobodno. napustite zgradu. Izađi slobodno, slobodno izađi. Polako izađi. Polako izađi. Nemojte da lomite kameru, gospodine. Samo polako. Imate pravo ovdje da budete. Ima pravo javno. Postavu čega, bre? Ovo je javno. Interes. Nije tvoja privatna stvar. Ovo je izbori, bre, ovo je materijal. Daj tamo, Snimi ovo lepo demo. Druže, samo. Ne, neka napusti gospodin zgradu, nema pravo. Dobro, to je u redu. Samo malo, ovo je moja kamera. Lična. Sa čime? Sa kamerom ne može da Zašto ne možeš? zato što nemate pravo. To nije tako, sve je legalno, druže, ovo je Republička izborna komisija, bre. Hoće da ne bijete. Ne može Šta je to ovo vidite, hoće da ne bijete. Da. Evo Čakovića u tajmu, vi zovite. Hoće da ne bijete. Ne, pozovite policiju. Hoće da ne bijete, vi zba, ajde. Molim vas, odlično zgradu. Ovdje ćemo napustimo zgradu, Mi smo došli kod tebe. Ovo je Rik. Kod tebe kod kuće, da si ti izživljava. Ovo je Rik. Mi smo doveli kutije ovdje. Materijal su došli, vi se izživljavate, vi ste rijete. Znači, ovo je Republička izborna komisija. Republička izborna Da komisija. ne vi nas izbacujete. Moja tebe ovlačan, vi nas izbacujete, mi smo doveli materijal. Evo ovako. Imamo, dobro večer. Poštovanje. Imamo krađu materijala. Ovi su predsjednici ispred Srpske napredne stranke, Pokreta radnika i seljaka, predsjednik IKA, članovi gradske izborne komisije i tako dalje. Ovdje je došao materijal koji je totalno po podu. Lepili su neregularni materijal, kaže ne zna šta da radi sa tim. Evo ga, Evo Čaković. već je tužio, ušao ovdje, zapečatio mu je kompjuter, a zapečatio mu je kompjuter zato što je dao pripreme Bošku Ničiću za ove izbore da se pokrade. Dobre. Svi ovi ljudi, svi članovi, Biračkog mesta koji smo doneli materijal. I terali materijal da bacimo na pamet. ja sam u svojstvu direktno zainteresovanog za izbore, zato što sam nosio liste. Ali je posao portira da raspravljaju izbore. Svi koji nemaju potrebe ovdje da budu Evo Čaković, vi. Može da vi izbacite. Nemojte nas snimati više. Nemoj bre kameru da mu diraš, pa ovo je javna stvar. Slobodno, ovo je krađa. Nije sranja na snimanje, ovo je domov. Ovo je domov. I ne može. Nemoj da mu diraš kameru. I ne može. Možda ne pustimo ovdje zgradu. On je zabranjeno da snima. Momenat. Ne sme da snima. Pa gdje piše da smo snimati? Kom svojstvu ste ovdje? U svojstvu snimatelja, ovo je... Neka napusti. Direktno oštećene. Novinar Timočke televizije. Ja, kako je, zašto ja sam nosio smisla? Nosio smisla. Nemate veze sa... Imam. A kako možete? Nema, znate ga direktno. Imam. Ne, ja sam nosio smisla. Ja sam nosio smisla. Kako mi to bio sam neće dešava? 8 listiće više. 8 listiće pa više upisuje. Da, pa zato što su štampali to. Zato što šta će zovemo mi ostale novinare? Alo Slaviša, dođi gore.
Dođi gore, hitno, ajde. Vidi, da ti kažem samo, evo vrlo razum. Znači, Nećemo oći. Ovo je javno. Kako nije javno? Koji rade u izbornoj komisiji vrše izbor, pregled listova i sve, oni mogu da budu ovdje u gradskoj upravi. Svi zainteresovani, nosioci liste i svi ostali koji nemaju veze trenutno sa brojanjem listići, bilo svega, Pa gde piše to, bre, brate? Pa gde piše, bre, to? Pa gde ti to piše? Pa gde piše to? Pa nije velika gužva. Još veće će da bude, bre, brate. Po kom zakonu, po kom pravilniku ti to sudiš? bacili materijal na zemlju. Je ovo Narodni dom? Šta je ovo? Pomerite malo. Umerim se ja, ne boj se ti od mene. a nije u redu kako je to. Mi ne radimo a oni bre ovde nas lažu, rade Njih, bre. bre, pa ne šta rade, majstore. Krivična dela. Gradu ovdje. Meri se da snimi ovo dobro. Snimi sve. A što da ne snimiš? Zašto? Ti će se ti će da Pa šta je sve u redu, bre? Snimi. Snimi. Ajde, ići da baš da vidiš. Eto, to će da vidiš. To što malo šta piše ovdje. Snimi ovo. Snimi ovo, lepo, I ništa, snimi njega. I njega snimi isto. Nema. Njega snimi i on stoji. Pa nemoj, od kad stojimo ovdje, mani šta da ga snima. Kako da ne? Kako da ne? Sve mi se Ma slažem se. Svi učesnici bolje pokazuju. I ovo snimi. Nena Stefanov, predsjednik izborne. Dobro, druži, beži bre, ti si bre obezbeđenje, čovječe bre. Alo bre, malo se bre uljudite bre, nemojte da pravite od nas više budale bre. Privatno obezbeđenje, samo malo ti objasnim. Znači, kao vrlo kultivisan čovjek. Znači, ljudi su došli, doneli materijal u Žakovima. Nenad Stefanović je već pod krivičnom